Ovdje se ima načina igrati Color Switch. Smeš. Tu treba smeš. Nema te šta se radi. Ne smeš Ali ja znam što više. Ne smeš po popisu. Tiše, ne smeš. Idemo. Ne smeš. Idemo. Isto štampanim slovima svi. Idemo do vrsta. Sad čekamo da Zapamti ga, sine, evo ga na to, pa na do, pa Jao. to. Veliko na. Ne znam da čekam to. Rečenica počinje, mora veliko. Sine, kažem da do dve crte. Pa od prve, od ozgo na dolu. To. Ne, dođo pred finiš. Opet si to uradio, to ti i ćirilično. A ja ti kažem, N, ideš odavde, ideš ovdje, gledaj. Hop, hop i sada od ozgo na dolu. To je N. Šta jo? To je N. N, zapamti ga, sine. Vi ste svaka boja koja sam ja, onda pada na prvo dolu. od ozgo, ne smeš. Što? Šta sam uradio? Izvinite. Doslovno je pijano. Ne smeš. Ne smeš. U, Nisam sve kupio. ne smeš, nema li, gdje se tu piše ne smeš. U, Pobedinu. Kako piše ulica, Pobedina, to je ulica. Pobedin. Veliko P, sine, Znam. jer to je... Da. To je Pobedina. Joj. O, Čekaj, ćemo to da gledamo. Ne mogu da gledamo odmah na teži. Za malo da se ode. Ubijem i sasvim sve. Što dok gledamo. Znači, znate, uvijek da vidimo Split. Pobedinu. tako, okren, duša, odlično. Idemo dalje. Samo na gore, nema vraćanja dole. Dobro, samo. Toga. Split. Na kraju trebaš. Šta je ovo? Sad na kraju. Ja ću ti vratiti kada se uzavi. Ti kažem, ne vidim da ne smiješ. Izvinite, malo sam se pogrešila. Ajde sada. Hoće pa nastavlja za kuću. Šta To se treba da radiš? izvinjavam, to sam ja primetila. Idete sljedeći, pročiti ovdje. Pročitaj. Sljedeći. Pročitaj. Gdje to piše? Sine po dva. Šta piše po dva? Šta treba da uradim? Sljedeći Toga. tekst. Prepiši. Prepiši u Pa u. Prvo dve epizode već nemam fejske. Ovdje se ne želim da imam fejske. Ne želim da imam, nego samo malo kad idem. Ovdje previše. Može mi neće. Ne znam fejske, mogu igrati. I zato se i vidim. Znači u Minecraftu ćemo... Ne. Hajde, gledaj tu. Samo pripremam. Moramo
Ne razumem. Pročiti još jedan da bi razumio. Imaš sutra pismeni, molim te, lepo, pročiti, ima zadatak, pročitaj ga. Neću da ti kažem ništa, makar da sutra ovdje sede. Sljedeći Tekst. tekst Nije pročitaj, nego prepiši. prepiši u Evo ga. Pa u budućem vremenu pisovima latinice. Ovdje si pročitao, a sad kako si ti to razumio? Znači, moramo da napišemo ovaj tekst pisani slov. Ali kako, u kom vremenu treba da napišeš? Šta se traži? Ja idem u školu, u kom vremenu ti je to napisano? Ja idem u školu. Ja idem u školu. Ali se smanjimo. Ja idem u školu, ja sedim na fotelju, ja se igram. Kako? Buduće. Ma gde buduće, sine? Ja držim, ja čekam. Imamo vekom. Slušaj mi ti ovo, Marija. Znači ti malo uzmiš u pamet. To. Moraš da znaš. Šta radiš ti? Ko je to?